koga god da je mržnja između njih i koga god da ti ne voliš Conora, brate, ja mislim da ti kad njega vidiš da treba svaki put mu se zahvališ. Da. Jer je on tebe obezbedio na neki način, znaš. Ovaj, a što se tiče Habiba, nema šta, on je jednostavno pokazao da UFC i bez Conora može da napravi novu zvezdu, UFC mašina, i UFC će uvek biti mašina i borci dolaze i prolaze i oni će uvek nastaviti da gaze, ali opet, eto taj Conor, kad sam ga spomenuo, mislim da je bilo nešto, kad su njih dvoje radili meč, naravno nije mi se svidjelo Conorovo ponašanje i ne opravdavam sve one stvari što su se desile, ne opravdavam i neke Habibove stvari, ali nije ni bitno, neću uopšte da dovodim u pitanje ovaj meč kao meč Habib izdominirao i poprilično očekivano, iako ja sam navio za Conor McGregora, jer stilski više volim njega kao borca i tog trash talkera, jednostavno ljudi sad kad gledaju, evo sad kad kažeš boks, prvi čovjek koji ti padne na, pamet je verovatno Mike Tyson ili Muhammad Ali ili ne znam, eto, pa čak i Floyd Mayweather, oni su svi bad guy. Niko od njih nije neki Vladimir Kličko. Da. Znači, nema tu personu ono, nego jednostavno su to trash talkeri. I taj bad blood i ti trash talkeri su uvek privlačili ljude. I uvek će privlačiti. I ovaj, mislim da je Conor uradio mnogo za sport. Mnogo. Mnogo. Da je on uradio za sport kao što je Muhammed Ali uradio za boks, to mislim da ne toliko, jer je Muhammed Ali opet i istorijska ličnost na neki način, ovaj, ali opet u neku ruku je Conor uradio toliko za MMA sport da ja znam po ljudima u Srbiji, po mojoj rodbini recimo, koja ne prati to, zna o tom sportu jako malo zato što zna da se ja takmičim u tom sportu, pričamo o nekoj široj rodbini, ali su čuli za Conor McGregora.